firma Joviste je jedna od uspešnijih firmi u našem gradu i firma koja je već prepoznata i koja se visoko rangira kad je u pitanju proizvodnja PVC i alustolarija. I to nam je jako drago, posebno povratne informacije koje dobijamo od ljudi, od naših montažera sa terena i sa mesta gde naši prozori, odnosno gde su naši proizvodi zastupljeni. Naša deviza je da svi u lancu budu zadovoljni, da ovo što radimo, radimo visoko profesionalno i krajnje odgovorno i veoma je veliko zadovoljstvo kada mi u tim povratnim informacijama dobijamo i sledeće da po našim montažerima mogu da sređuju satove i da prate vreme.